dobro, to što naš novi broj. Imamo crveno zle. Ali ja u Naseri mislim da je bolje. Vidite ljudi. Vidite ljudi, kakve patike, jaka patike kopačke naručio moj brat je kupio. Imate ovo link u opisu, 25.000. Znači nije skupo. Ljudi, ne znam šta da radim, šta mislite? Svojim čerkama imam červe, opere fote, srećno živjela svojim čerkama. Ja sam srećan čovjek iz najljepše bajke i kad su imam červe, imam červe.